Nisam sklona tome da govorim da su najbolji otišli. Za mene su i oni koji su ostali i koji se ovde grade, koji ovde uče i koji doprinose, dakle, napretku naše zemlje, uvek najbolji. Volela bih da im pružimo mnogo više mogućnosti, da iskažu svoje znanje, da ga naplate, zato što je to zaista važno za svakog mladog čoveka, da pokažemo, da vrednujemo kao društvo znanje, inovaciju, hrabrost, preduzetnički duh i da stvorimo zaista jedno inkluzivno društvo koje će dovesti do onoga što je tema klastera 3 koji smo po novoj metodologiji spremali, a to jeste inkluzivni rast i konkurentnost. S druge strane, danas ćemo se baviti u dobrom trenutku i pitanjima iz klastera 4, dakle zelene agende digitalizacije i održive povezanosti. Mislim takođe u dobrom trenutku, evo tu je i ambasador slovenački, dakle jer ćemo tokom slovenačkog predsedavanja iduće nedelje na međuvladinoj konferenciji u Briselu, premijerka Brnabić i ja biti prisutne da nadamo se i onako kako je već definisano, otvorimo i zvanično klaster 4, dakle, da zajednički kroz poglavlja koja se tiču zaštite životne sredine, energetike, održive povezanosti, dakle, transportne politike i transevropskih mreža, pokažemo kako smo kao društvo ušli na vreme u maticu promena, dakle, da smo hrabro ušli u ono što jeste jedan veliki globalni proces transformacije koji nije lak, koji iziskuje i puno znanja i puno hrabrosti, pa i puno finansijskih, dakle, možda čak i troškova u nekom trenutku, ali koji svakako će predstavljati veliki i značajan korak u pravcu transformacije i ulaženja, ne samo u maticu promena. Znate, nećemo više da dozvolimo da stojimo po strani i gledamo kako se svet menja i da ni u kom slučaju budemo gubitnici tih promena, nego da se svrstamo u red onih koji na vreme i hrabro ulaze i postaju, dakle, dobitnici velike, ja bih rekla, globalne transformacije. Mislim da za to imamo snage, da imamo kapaciteta, da imamo mladih ljudi koji, posebno mladih, ali ideje nisu privilegija samo mladih. Svi imaju ideje, zato uvek insistiram na tom međugeneracijskom dijalogu. Zaista verujem da u tom pravcu, naravno uz podršku i Evropske unije, koja će i kroz otvaranje klastera 4 omogućiti jedno dublje i šire premrežavanje naših politika sa zajedničkim politikama Evropske unije u ovoj oblasti, uz naravno finansijske instrumente koji će podržati ovu transformaciju i olakšati je na neki način, pre svega ekonomsko-investicioni plan za Zapadni Balkan, ali i naravno sve druge instrumente predpristupne pomoći. Mislim da je zaista to jedan sklop strateškog partnerstva u viziji i ideji, ali i u finansijskim aspektima koji zaista moraju da budu dostupni i nama kao zemlji koja pregovara i u tom smislu verujem da ćemo kroz otvaranje klastera 4 dodatno unaprediti sve ove zajedničke politike koje se kod nas definišu kao javne i sektorske politike o kojima ćete vi danas tokom dva ekspertska panela razgovarati. Konferencija o budućnosti Evrope kao veliki evropski debatni forum, bez obzira na zaista sjajne predloge i zemalja Višegradske grupe i Austrije i Slovenije kao predsedavajući i nekih drugih zemalja da budu uključeni i svi sa Zapadnog Balkana, nije donela baš tu formalnu pozivnicu, ali kao što sam rekla u tom uvodnom delu, zaista ne vidim da to treba da nas obeshrabri, niti da nas sputa u našoj nameri da kažemo kako vidimo i kako naši građani vide, jer ova debata nije debata političkih elita. To je debata koja treba da uključi sve građane, dakle, građanke i građane, kako se to kaže, ali u svakom slučaju sve građane naših društava, dakle, koji živimo na evropskom kontinentu i posebno nas koji imamo i želju i volju, ali i jasne, konkretne korake u transformaciji ka približavanju članstvu Evropske unije. Želela bih da napomenem da su brojne zemlje, ja neću sada da imenujem koje, jer nije ni potrebno, ali zaista najveći broj zemalja je na jedan vrlo pozitivan način govorio o značaju učešća građana sa Zapadnog Balkana u ovoj velikoj debati i ostalo je na tome da ćemo mi svakako kroz višejezičnu digitalnu platformu koja je otvorena za sve nas sa Zapadnog Balkana dati svoj doprinos, ali evo mi ovom konferencijom dajemo i jednu dodatnu platformu koju ćemo, kao što sam rekla, uobličiti
staviti u zaključke i formalno dati kao naš predlog i sugestiju svim najvažnijim institucijama Evropske unije, dakle i Evropskom parlamentu i Savetu Evropske unije i Evropskoj komisiji, kao onima koji nose ovaj deo, dakle, platforme, dakle, dijaloga i plenuma koji bi trebalo da dovede do zajedničkih zaključaka. Ja neću pričati o nekim važnim možda institucionalnim mehanizmima koje smo uspostavili vezano za, dakle, politiku mladih. Tu su i predstavnici drugih ministarstava i institucija i volela bih da oni o tome govore, ali u svakom slučaju želim da napomenem da je politika i omladinska politika, iako ovde nije tema samo omladinska politika, da se razumemo, ali svakako definisana kroz poglavlje 26, koje se nalazi u klasteru 3, dakle, po novoj metodologiji pregovora, inkluzivni rast i konkurentnost. Tu je poglavlje 26 obrazovanje, dakle, i mladi, koji uključuje i temu sporta i različitih drugih tema omladinske politike, koji smo mi, inače, to poglavlje po staroj metodologiji otvorili 2017. godine. Sada se nalazi u klasteru 3, koji je takođe spreman za otvaranje i za koji je Evropska komisija u poslednjem izveštaju o zemlji, dakle, dala preporuku da i taj klaster bude otvoren. Ovoga puta smo dobili podršku za klaster 4, ali nadam se da ćemo nakon zaokruživanja svih aktivnosti u pogledu izmene Ustava koje bi trebalo da donese jednu snažniju institucionalnu potku i mehanizme za potpunu depolitizaciju pravosudnog sistema, načina na koji se biraju nosioci najviših pravosudnih funkcija, dakle sudija i tužilaca, i onoga što verujem da će naši građani potvrditi na referendumu 16. januara, da ćemo nakon i zaokruživanja te značajne zaista aktivnosti u pogledu reforme pravosuđa dobiti iduće godine možda u prvoj polovini godine dobiti podršku zemalja članica i za otvaranje klastera 3 koji smo takođe pripremili. Sve u svemu, zahvaljujem se svima što su danas ovde, što ćete dati svoj puni doprinos. Nisam želala da ulazim u neke analize ovih politika jer želim vama da prepustim i ni na koji način da instruiram nečije viđenje ili mišljenje, naprotiv, da čujemo šta vi mislite, šta vi imate da kažete povodom ovih važnih tema koje će kreirati nekoliko idućih decenija, imajući u vidu da je i 2030. ali i 2050. da su nekako granične godine kada je i Evropska unija definisala da će postati i klimatski neutralni kontinent i da ćemo ciljeve održivog razvoja sprovoditi svi zajedno u Evropi u ovim vremenskim okvirima. Tako da, važno je vaše mišljenje, uobličit ćemo ga i ovo je samo početak naše debate. Ja verujem da ćemo do marta, aprila iduće godine organizovati još nekoliko konferencija na različite teme sa različitim učesnicima. Pozivam vas da uvek, dakle, na koju god dilemu imate, budete slobodni da uvek kontaktirate Ministarstvo za evropske integracije. Mi smo digitalno vrlo i pismeni i prisutni i dostupni za komunikaciju kao ministarstvo i verujem da će to unaprediti naš zajednički dijalog. Nakon ovoga, nakon ovog panela imaću i jedan važan takođe događaj kada dodeljujemo nagrade za najbolje studentske radove na temu evropskih integracija. I evo, želim da vam kažem, prošle godine kada smo dobili, bilo je dosta radova na tu temu i naravno jedan veoma kompetentan i stručan žiri sačinjen od eminentnih profesora sa Filozofskog fakulteta pravnog i Fakulteta političkih nauka. Dakle, izabrani su radovi i moram da vam kažem da je dobitnik prve nagrade tog rada dobio i zaposlenje u Ministarstvu za evropske integracije, čime i to upravo u sektoru za održivi razvoj i zelenu agendu, i to je ono što planiramo da bude praktično i u budućnosti. Još jednom hvala, izvinjavam se ako sam odužila, ali sam želela da zaista, pošto se više neću uključivati, da pošaljem te važne poruke i da u konstruktivnom dijalogu dođemo do nekih konkretnih ideja. Hvala. Želela bih da nekoliko stvari važnih kažem
ali verujem da će to biti i teme, dakle, ovih ekspertskih panela koji će uslediti nakon ovog uvodnog dela, ali tih nekoliko stvari su zapravo ono što je i bila motivacija i moja lično kao ministra, ali pre svega svih nas i u vladi Republike Srbije, a to je da kroz jedan otvoren, jedan pravi dijalog, dakle, koji ima aspekte i međugeneracijskog dijaloga, koji mislim da je veoma važan i mislim da je nedavno, pre dva dana, održana i jedna od važnih konferencija upravo na temu međugeneracijskog dijaloga, dakle, da pokažemo da smo zaista inkluzivno društvo, dakle, društvo koje uključuje sve i čiji glas, i dakle, da niko ne ostane zaobiđen u pravu da iznese svoje mišljenje, svoj stav, makar se oni i ti stavovi izneti sukobljavali, makar bili potpuno oprečni, bili racionalni ili manje racionalni, naša je dužnost da čujemo sve ono što postoji kao način mišljenja i promišljenja naše zajedničke budućnosti. Zbog toga sam smatrala da je uputno početi sa mladima i zbog toga se zahvaljujem predstavnicima svih studentskih organizacija, ali i svim drugim, dakle, da kažem, učesnicima koji potpadaju pod kategoriju mladih, bilo da su u pitanju preduzetnici, bilo da su u pitanju mladi poljoprivrednici, dakle, svi oni koji zajednički tvore ono što jeste kapacitet našeg društva, a koje, verujte mi, jeste prepoznato u Evropskoj uniji, a to jeste kapacitet pameti, inovacija, preduzetničkog duha i onoga što su neki od naših mladih ljudi, koji možda sada već nisu mladi, ali koji godinama rade u zemljama Evropske unije, pokazali kao svoj doprinos svog znanja, dakle, njihovim državama, zašto da ne, mi želimo da ostanemo, dakle, zemlja i da postanemo zemlja zapravo koja će zadržavati svoje najbolje ljude.